Ovo će da naprave Zoki. Zorane. Gde je Zoran? Gde je Zoran Janković? Zorane, dođi nešto da vidiš, Zorane. Gradonačelniče, dođi da vidiš nešto. Dođi, Zorane, da vidiš nešto. Ovde radimo pored Park Imperatora. Ne znam da li znaš, 18 ili neki kažu i 19 rimskih imperatora je rođeno na teritoriji današnje Srbije. I tu ćemo sada napraviti poseban park. Tu je u blizini Gamzigradska banja sa druge strane. Ima mnogo toga. I Felix Romulijana. I Felix Romulijana pre svega. Dakle, ima mnogo ovde važne stvari, ali mislimo da u stadion će ovo da bude dodatna atrakcija. Prekrasno. Idealna situacija za I evo ovamo su detalji, samo ako može malo toga, pošto je ovo u globalu, u pročiču, ovo je akvadukt, tu bi bio amfiteatar za izvođenje letnjih programa. Više liči na vijadukt nego na akvadukt, pošto vode nema, ali dobro. Ima vode. A ima vode. Ima, crni, beli timur. Evo su detalji kako... Ne, nego je nema ovde na crtežu. Ima. Evo je rečice koje protiču od akvadukta. Ovo je taj amfiteatar, ovdje bi se unutra se preslače glumci i šta već Sve si trebaju. ti to lepo nacrtio, rimska kupatila i sve, nego koliko je to u parama, Boško? Pa ne pitamo detalje, je rekao ne. Nije to nego... Trećina stadiona. Zato što imamo, jeste trećina, zato nam je zdravstveni centar nam je više Kad stadiona. završimo centar, kad eno ga tamo projekat ambulante u Kotlevcu, to nam je ušlo sad u prioritet, samo Siniša da odobri sredstva. Znaš, svaku, koju god bolnicu, koju god zdravstveni centar uzmemo, nema ispod 40 miliona. Nema, bukvalno Evo nema. sada se završava A sa opremom dečje dođe odeljenje. 55 miliona. I samo oprema za dečje odeljenje je 2,5 miliona. A stadion koliko košta? 25? 30, ja mislim. 30. 3 milijarde i 300 ugljena. Ali je prekrasan, stvarno. Prekrasan, Ne. prelepi. Ajde ga napravi za manje ako možeš danas, na ovu cenu. Tako da u nekoj perspektivi Cementa i ovo bitumena bi i sve. ceo prostor zaokružilo da ne stoji samo prazna livada. Vidjet ćemo kad budemo. Sad je bitno je da nađemo investitore za hotel, jer za ovakav stadion mi nemamo. A vidiš da smo našli u Loznici smo uradili, sad ima više stvari. Da. Sve to mora da A znači prati. onaj hotel u kom sam nekada noćio Zaječar nema, moramo da Pa ima, ali nije to za ovo, za ovakve neke... I ne bi imali gde da se... Možda se skrijem za novi mandat, ne? Ma nije, Boško gleda da uzme šta može od države. Pa kažu da novi mandat ne da mora... Zorane, ti ja si znao, ti si 2 godine manje nego ja.